Deste bre gurmančine, malo sam proredio ovaj duži format, ali radi se na nekim drugim stvarima, tako da stabilizovat će se sve to kad dođe na svoje. U zadnje vreme me nešto svi prozivaju za ove recepte što spremam ono po par sati, tako da je danas bila jedna smuti prospi varijanta ili ti meso na seljački način. Nisam ja to izmislio, nemoj odmah da me prozivate, već sam negde jeo nešto slično. Šta nam treba? Paprika. Ovu zelenu papriku sam kupio predno dve nedelje, bleju u frižideru. Sva sreća nije promrzla jer me frižider nešto zafrkava, znači kad staviš malo dublje za ledi, ovamo vruć, tako da će morati vrlo brzo da uleti neki novi frižider. Novi volo da ona, kako se zove ona, vrata raja. Može se ne zove vrata raja, ali ja ih zovem vrata raja. Znači, staneš onako u gaćama, potvoriš obe strane da pogledaš gde šta ima. Znači, papriku ću isečem ovako rustično. Znači, ono, uvek kad nešto nije dobro i kad te mrzi, ti kažeš što je rustično, to tako treba da bude. Neke ofrlje krupne kocke. Evo je sve moguća špakla, sredimo malo dasku i idemo dalje. Šta nam treba dalje? Treba nam luk. Ovdje imam znači malo mladi, beli, mladi crni luk. Samo ću uzmem ove bele delove glavica, a ovo zelano ću stavimo poslije da grickamo i da umačemo u so. Jel je sad ovo što smiješno? Kad isečeš na pola u glavicu izgledaju kao slušalice za telefon ove novokomponovane bežične. E da, skoro je neko isto primetio, kaže ne koristiš više trkulju. Kako ga ne koristim, nego imam sad, svi noževi su mi perfektno naoštreni što su na magnetu i onda ono daj šta daš, koristi se, svi noževi treba se koriste podjednako i da se troše. Tako da, trkulja mi je omiljeni, ali ne znači da nemam i druge noževe i da ih ne koristim. Znači, naseckamo taj luk isto kako znamo i umemo, sad ćemo tu da dodamo, da pojačamo malo ukus sa jedno dva čena belog luka, onog pravog belog luka, onog puno ukusnog luka. Mnogo volim da jedem luk, žena mi sve viče, smrdiš na nekog dedu, ne pusti me bre ženu, uživam. I taj beli luk ćemo isto da naseckamo nekom rustičnom metodom, ofrlje. E sad idemo ovako, tu ćemo isto jedno činiče ovako da spakujemo. Čisto da znate, sve špakle i daske su rasprodate. E, ovdje imam jedan paradajz. Mislim, jedno poluče paradajza. I njega ćemo da iskasapimo isto na neke kockice. Ništa ga ne blanširamo, ne ljuštimo, jer nemam ti kad. Jer onda, možda će ovo da vam zaliču jednom trenutku na mućkalicu, ali ovo nema blage veze s mućkalicom. Šta ovdje imam? Ovdje imam jednu dimljenu, perforiranu, nadinu vešalicu. Znači, to je dimljena vešalica, onako prodimljena i onda perforirana. Nada ima neku mašinu da ne mora da lupaš ti čekićem, nego ti ona to provuče kroz mašinu i to znatno bude mekše i spremno da odmah ide na roštilj. Znači, to ćemo isto ovako neke tračice da naseckamo, onako da može to lako se sažvaći, da ne mora se mučimo mnogo dok jedemo. Evo, još malo kreće ovo evropsko prvenstvo u fudbalu. Ah, tu će da se ždere dobro. Koja je, na primjer, ajde za mušku ekipu pitanje, šta je najbolja hrana za ispred televizora? Ajde. Ovdje sam uzeo jednu činiju i činiju. Čuš mene činiju, brate, tiganju. Dobro zagrejemo svinsku mast i dodajemo u papriku. I na jakoj vatri je sad onako često mešanje. Znači, poenta onako da smekša, da se dobro uprži paprika. Znači, ceo ovaj proces spremanja ne traje ukupno 15 minuta, 20, do 20 plafona. Ovdje sam dodao sve one lukiće što smo imali i to malo propržimo, ništa ne smanjujemo temperaturu. Kad krene to onako, malo dodamo, kad krene, dodajemo vešalicu. I vešalica kad krene onako malo da menja boju, to jest da dobija bojicu, onda ćemo tu da dodamo paradajz. Znači, nikakvu tečnost jer će paradajz sada pusti svoje sokove, kad ti sokovi od paradajza posle nekih 7-8 minuta ispare, kad postane onako se stvara krema, idu začini. Ništa mnogo od začina, znači onako biber, krupno mleveni biber, bogato, pošteno onako, i uz biber će da damo malo i slatku dimljenu papriku, čisto da bude još jače dimljeno. Što ništa nisam solio, ako ste primetili, nisam solio zato što je sama po sebi dimljena vešalica slana, kajmak je slan, a zato sam dodao ovde malo meda i to onaj Oro Nero Black Garlic, taj imam, taj trošim.
čika šika meda, ili ovo za med, kako se zove ovo čudno za med. I sad to smanjili smo vatru i to bi bilo to. Evo, serviramo jedno činiče, od ozgo će da stavimo onako bogato kajmak. I to bi bilo to. I posle ona perca sam malo na secko da pobacam. To je to, to je to, to je to, je to, znači mnogo dobro. Ljubi vas i voli sve dot pot i nadam se da će biti novog klipa za neki dan. Prijatno.